Radovi u ulici Mite Gage počeli su prošle nedelje, a između ostalog podrazumevaće izgradnju trotoara u dužini od 200 metara, čime će pešački saobraćaj u ovoj deonici postati bezbedniji i funkcionalniji. Znamo da evo i vidimo da je ova ulica veoma frekventna i da je do sada pešački saobraćaj zaista bio nebezbedan i osnovni razlog je uređenja trotoara upravo i taj, dakle da se saobraćaj pešaka, odnosno kretanje pešaka omogući, odnosno da bude funkcionalniji i pre svega bezbednije. Zemljani radovi, odnosno iskop je završen. Krenulo je se i sa postavljanjem novih ivičnjaka. Također se rade i revizijone šahte i novi slivnici koji će regulisati odvođenje atmosferske vode u Gradišničku reku. Uradit ćemo ovde, dakle, pored ivičnjaka nekih pola metara do stubova javne rasvete zeleni pojas. Nakon toga ide nekih otprilike 2 metara širine behaton ploče, debljine 6 cm, nekih otprilike 400 kvadrata će biti pokriveno pod behatonom i prema Gradiškoj reci bit će jedan betonski zid i nakon toga ćemo uraditi i ogradu. Dakle, dobit ćemo jedan uređen trotoar. Predviđeni rok za završetak radova je 85 kalendarskih dana. Izvođač radova je firma Saša Rangelov.